Poseban deo programa sajma knjiga su književna druženja namenjena deci. Iako su epidemija gripe i produženi raspust smanjili broj programa za mališane, najuporniji su bili radi za druženje sa dečijim piscem Dejanom Aleksićem, koji se rado vraća na Pirotski sajam. Piscima za decu su susreti sa decom jako važni. Govorim u svojima, ali verujem da bi se sve moje kolege, savremeni domaći pisci za decu, složili sa ovom konstatacijom. Meni je to važno iz nekoliko razloga. Jedan od osnovnih je da osetite i čujete šta to deca žele danas da čitaju. To je važno pitanje i važni su odgovori na to pitanje, neposredno dobijeni od dece, jer danas deca odrastaju uz neke medije koji imaju mnogo bolju startnu poziciju u odnosu na knjigu. Aleksić naglašava da je čitanje važno jer nas nadograđuje i oblikuje, posebno one najmlađe. Čitanje je vrlo važno za odrastanje i u edukativnom, i u kreativnom, i u zabavnom smislu. Književnost za decu treba da ima sve te elemente. I čitanje je važno zato što je posebna avantura duha i razvoja ličnosti u tom smislu. Dejan Aleksić se rado vraća na Pirotski sajam knjiga jer ima šta da ponudi ljubiteljima pisane reči. Kada manifestacije koje u osnovi imaju potrebu da promovišu kulturu, a ovaj sajam, ovaj salon jeste jedna od njih, imaju takav kontinuitet, dobro je zato što mi pokazujemo i kao društvo da smo sposobni da održimo tu vrstu kontinuiteta. Nažalost, znamo da se stvari relativno lako uspostave, ali se isto tako relativno lako i nekako ospore u vremenu i ugase. Ovaj salon potvrđuje da je moguće praviti kontinuitet i da je moguće istrajati u jednoj ovako plemenitoj kulturnoj misiji. Dejan Aleksić smatra se jednim od najznačajnijih književnih stvaralaca mlađe generacije. Njegove pesme su uvrštene u brojne zbornike i antologije za decu.